Visoke temperature ovih dana podsjećaju nas da je leto na pragu. Prošlog leta svi smo bojažljivo gledali u jezero Garaš i pitali se da li ćemo imati dovoljno vode tokom celog leta. Kakva je situacija sada pred ovo predstojeće leto 2022. godine? Razgovaramo sa rukovodiocem radne jedinice javnog komunalnog preduzeća Bukulja koje se tiče prerade pijaće vode, Bojanom Stanković. Tako i ove godine smo u dosta boljoj situaciji nego prethodne što se tiče količine zaliha zapravo za ovo leto, ali dalje ćemo naravno apelovati na racionalnu potrošnju, bolje stanje na akumulacijama, zato što smo uložili dosta sredstava i rekla sam više puta na nove pumpe i na akumulaciju rečica i na kačer, odakle smo prepumpali dosta vode u garašku akumulaciju. Naravno, doprinos tome su i dale padavine koje smo imali tokom zimskog perioda, tako da smo ušli u leto bezbedni što se tiče količine vode, ali naravno morat ćemo da vodimo računa jer klimatske promene su tu, vidimo i sami da su sve toplije leta, ovog prirodnog resursa je sve manje i morat ćemo da radimo jednostavno na podizanju svesti naših sugrađana, počevši od najmlađih pa i do nas najstarijih, da jednostavno štedimo resurs koga je sve manje. Nedavno je obeležen dan zaštite životne sredine i jedna od stavki koja je sadržana u tom dokumentu je da ljudi imaju pravo na čistu pijaću vodu. Možemo reći da je Aranđelovčani svakako imaju. Tako, Aranđelovčani imaju dobru vodu i sami znate da mi ovde imamo svoju internu laboratoriju, da kažem pogonsku, koju kontrolišemo svakodnevne rezultate sirove vode koja stiže ovde na postrojenje sa Bukuljskog jezera i prema tome se upravljamo, jednostavno menjamo po potrebi tehnologiju. Nas kontroliše Institut za javno zdravlje i Institut Batut. Za sada nemamo nikakvih problema i jednostavno možemo se pohvaliti da imamo dobru pijaću vodu. S obzirom da je leto, neretko ćemo doći u situaciju da se osvežimo i na gradskim česmama. Kakva je situacija sa vodom? To je u stvari voda iz gradskog vodovoda. Jeste, u našem gradu ima dosta javnih česama. Naravno, nisu sve česme pod nadzorom javnog komunalnog preduzeća Bukulja. Mi kontrolišemo one česme koje su priključene na gradski vodovod. I jednostavno apelovala bih da sugrađani vrlo često mešaju da je česma na Ješovcu, koja je spomen ploča Ješovac, da je tu voda sa gradskog vodovoda, zapravo to je voda sa izvora i ona je neispravna za piće. Neki put se dešava da te vode prosto i budu dobre, ali mi ne možemo garantovati jer nemaju nikakav tretman, visoke su temperature, nemaju rezidual klora koji je potreban da bi voda bila bakteriološki ispravna, tako da ne savjetujemo je za piće. Vi ste svakako to prekontrolisali, iako nije u vašoj nadležnosti. Naravno. Hvala vam.